Kao što vidite, lokacija je spremna i izgleda onako lepo, čini mi se lepše nego ranijih godina. Sve radnje koje smo trebali da preduzmemo, moramo preduzete, su sve završene. Očekujemo još rezultate uzorkovanja vode. Ostalo je sve urađeno, deratizacija, dezinsekcija, priključak električne energije, struje. Dakle, sve je spremno. Evo danas ide podela ovih parcela, interesovanje onako kao i otprilike svake godine. Tako da očekujemo da vaš rad ima dobar broj posetilaca i da normalno protekne u nekom onako pristojnom redu, da nemamo nekih većih problema. Tako je bilo ranijih godina. Ne vidim nijedan razlog da i ove godine ne bude tako.